Vidite. Ovako. Prvo da vam se zahvalimo. Da ste došli u ovakvom broju. Godina dana je iza nas. Došli smo kroz težak period sa stvaranjem ekipe. Napravili smo ekipu. Uključili smo se u region istočne Srbije. Znači, naravno vikend da gostujemo šampionu. Pionirska selekcija. Zimom smo odigrali jednu ovakvu utakmicu. Ima ovde koji su igrali zimom ovakvu utakmicu sa roditeljima. I ovu utakmicu smo nazvali Majkovci i Tatkovci. Danas ćemo da igramo još jednu takvu utakmicu. Molim vas da prođe to vreme korektno, bez dobacivanja. Oni sam mlađi, sad izvolite šampioni. I srećan rođendan. Hvala, hvala, hvala. Znači, ako su vas sad roditelji zezali, sad imate šansu da, da im vratite. Petka utakmica je bila 6-4, ja se nadam da danas možemo da pobedimo. 6-4 je bilo za roditelje, pozivamo na penale da, da rešimo utakmicu. Ljudi, srećno, neka povede bolja ekipa. Izvolite, sudija, povede ekipu. Srećno. Srećno. Policija će dođu u kadar. Sad ću vidim taj levi manevar. На креч.
Ajme da idemo do kupa. Snimak je počeo, čekaj prvo da uvatimo dodera. Ovako da uvatimo i tebe. Evo. Može? E. Aj drugi, evo još jedan. Beži, stani, stani, ajde sad. A se ti rekao kako? Zaleti se lepo. Gotovo.